Pomaže Bog mati. Bog pomogao. Danas imamo, pripremamo ribu na jedan poseban način, mogu da kažem manastirski način, zato što riba kada se sprema, ako se ne pojede toga dana, ona već sutradan nije lepa ili se odrvene ili nešto, a ovaj način pripremanja je izuzetno povoljan za manastire, zato što i za sve ljude koji je poste, zato što danas kad se ona spremi, ona je mnogo lepša sutra nego tog momenta ako se jede, ako se postavlja posle spremanja na sto, ona je mnogo lepše sutra. Tako da, eto, to će mnogo značiti sa sestrama po manastirima koje spremaju i brati. I ja bih htjela da počnem od samog početka, kako se riba čisti, evo, pogotovo oslići koji imaju malo oštrije te peraje. Pošto sam se često puta u životu kad sam čistila tako ribe koje imaju oštrije peraje, ubola. I onda sam tek pre jedno pola godine shvatila da možem da uzmem obične makaze i da lepo skinem te peraje, da lepo isečem ovako peraje. To se ovako fino skine i seku se i jedne makaze, za to specijalno postoje tu i kad god trebaju za ribu uzimaju se te makaze kad se istupe na oštre se. I plus, na primjer, kada se čisti riba, isto sam to skoro tek ukapira da se naspe, znači, dosta vode u jednu ovakvu vanglicu i spusti se riba skroz, jer ako nije u vodi kad počneš da je čistiš, ono sve prska okolo. Spustiš je lepo ladno, mora biti ladna voda. I lepo u ladnoj vodi, potpuno duboko onako je spustiš i kada začas se ona očisti i opusti se bolje. I to sam htjela da vam prinesem, zato što je to dosta veliki problem, pogotovo domaćicama i devojkama koje se tek udale, majkama, a i monahinjama koje nisu baš kod kuće naučile, pa došle iz kušenice, pa onda to upadaju se, ko ja što sam na početku se upadala i nisam znala i tek sam skoro to sve onako, da kažem, ukapirala. Jako sam bila ribar na Drini, pecala ribu i sve sam se tako mučila. Do skora dok nisam ja to sad otkrila. Imamo tu, ja mislim, otprilike 6 parčića. I ta riba sad kad je očišćena, lepo je isečemo na delove. Onako na manje deliće. Može da ostane u čitavom parčetu, ali nekako meni lepše, više mi se sviđa da se iseče na parčiće. I možete izabrati, može bilo koja riba, i šaran, i bilo koja je morska, isto na ovaj način jako lepo ispadne. I posle toga se stave začini, zavisi kako ko voli koje začine da stavi, treba izbjegavati one veštačke začine sa nekim emulgatorima. Mi ponekad uzmemo malo, stavimo začine bosiljak, origano i tako, koristimo dosta tih začina koji su lekoviti. Ja sam nju već začinila zato što ona treba da stoji kad je isečete lepo, ona treba da stoji najmanje jedno 2-3 sata, ali je mnogo lepše ako spremate sutradan, može da se preko noći ostavi u frižideru sa tim začinima, lepo se to upije. Ali i 2-3 sata je sasvim dovoljno da ti začini prime, znači slanoću i začine i tako. Ostoji 2-3 sata, koliko ima vremena kuvarica ako je imala prethodni dan da pripremi, da stavi u frižider, onda može u toku dana da se to završi. I posle se toga stavlja se u pleh, uzme se papir za pečenje. Vidite kako sad makaze isto koriste za papir za pečenje, isto lepo se iseče, izmeri se. Izmerimo lepo da bi tačno sekli koliko nam treba papira. I sad se postavi ta riba, lepo se poređa u pleh. Sad se stavlja ulje po kašičica običnog jestivog ulja na svako parče. Sad se dobro stavi folija.
i peče se od 20 minuta do pola sata i sva ta riba pusti svoj sok. I kada ona pusti svoj sok, onda pogledate, podignete, proverite sa viljuškom da li je pečeno i skine se folija da bi se ona onako porumela, da bi se zapekla, dok ne ispari potpuno ta tečnost koju je riba pustila. To je peršun, beli luk i maslinovo ulje. A može tu isto da se doda isto oni začina malo koje čovjek voli i ovaj i to malo odstoji tamo dok se ispeče riba, ovaj ostoji taj začin i vidjet ćete poslije kad se završi šta se još vrati. Ja obično jednu glavicu, zavisi koliko ima ribe, toliko se iseče, ovaj, toliko se iseče belog luka i peršuna. I to je to. Eto, i peršun se isecka tako. Sve spoji. Znači peršu, beli luk, malo bosiljka, malo origana. Znači maslino ulje koje smo dobili jedno jako kvalitetno iz Italije od naše sestre Ilje. To ne može da preteramo, svim prelivom ne možemo da preteramo, zato što kad se riba prelije, posle ovaj, kad se riba pojede, još slađi ovaj preliv. Dobro, da. Ja bi sad ovo sve lepo skinula. Da. Ispeklo se lepo, skinuli smo foliju i sad se lepo zapeklo. A tako da se rasporedi ovaj preliv koji je, suda se rasporedi lepo. Da se sve lijepo rasporedi, vidite kako je to gospod uredi, da tačno ovaj sve koliko ti treba, čega ti treba vidjeti tamo. I sada da bi to lijepo upilo, vrati se na ova folija. Isto je to i najbolje da stoji do sutrada. Ali ćemo i ekspirati. Ali mi ćemo sačekati da se lijepo ladi, onda ćemo to da pojedemo. What?
Otče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Mati blagoslovi. Molitvam svetih otaca naših, svetog velikog mučenika Klimenta, svetog mučenika Agata Angela i svi sveti Gospode i sve Hriste, Sine Boži, pomiluj nas. Amin. Amin. Kad me pitaju kako kuvate, kad je ovdje sve slatko, mi isto spremimo kod kuće, a nije nam tako slatko, nije nam tako ukusno. Ja ovdje komšinici, mojoj Ankici, spremim tikvice, kod nas u manastiru spremim i ona jede. Kaže, ja nikad ukusnije tikvice nisam jela. A ništa nema, ništa. Beli luk i tikvice, isečeš i malo ulja staviš, ispečeš u red. Kaže, ja to nikad nisam mogla, nisam jela tako ukusno. Ja joj sve kažem. Kaže, kako spremaš? Ja joj kažem, tako. Ona ode spremi kuć kad dođe da vidiš latu. Ja dođem, ona ništa ne valja. Ništa, ne možeš jesti, ne valja. A sve isto je uradila. I tako pitaju me kako ta postignete taj ukus i sve to. Ja kažem, znate, kad sam bila sama ovdje, imam i radnike i sve, i trčiš, i premoran si, i bolestan si, i sve. I ustaneš rano u 4-5 sati, znaš da ti dolazi 50-60 ljudi najmanje. Ti nad onim loncem, onako jedva stojiš, jedva premoran. I ne može čovjek bez molitve. Prosto ne može. I da sam htjela da sam malo odmornija i sve to, pa zaboraviš na molitvu, pa ajde. Ne, ne može. Prosto ne može da stojiš na nogama. Ne može da spremiš, ne može da kuvaš, ne može ništa. I onda krene ta molitva i to onda ide i dobijaš i snagu i sve. I onda je to, kaže, glavni začin u manastiru, u manastirima je, zašto je tako ukusno u manastirima je, glavni začin je ljubav. I kad me pitaju, kaže, pa šta ja kažem, pa malo ovo, malo ono, ali glavni je ljubav. Kažem mladim ovim majkama i suprugama, kažem, ne možete vi da do 10 do 3, ako vam muž dolazi sa posla u 3 sata, u 10 do 3 da ispržite jaje na brzinu ili ovako ili onako, morate voleti tog svoga muža i moliti se za njega da on dobro dođe kući, da stigne dobro kroz taj saobraćaj, da prođe, da se molite i da spremate za njega iz ljubavi i tek će on osjetiti da je to iz ljubavi ako ste pravo i ne možete da lakirate nokte, da se šminkate, gledate u Skype, u ovu, ono, kompjuter, telefon do 10 do 3. Nego malo ranije i sa ljubavlju to da činite, onda će biti bolji brakovi, kvalitetniji brakovi, tako i deca. Isto, deca osjećaju ljubav. Ako je to ofruje nešto urađeno i nije sa ljubavlju napravljeno i u nekoj brzini, u nekoj nervozi, sve se to odrazi. Sve se osjeti. Osjeti se. Sveti oci su osjećali smrad tih strasti, naprimjer te gordosti, sujete ili bilo čega, ako je čovjek nešto radio u tome, kaže, ja to neću da jedem. To nije čisto. On osjeti, ne zna ni ko je spremio. Ja to ne mogu da jedem. I ostrani.